Dobro radimo, danas ću vam pokazati jedan najbolji trik svih vremena. Imamo tu jednu flašu i 20 vremena. Znači ne može nigdje ući flaša. Naravno ne može. Sad ću vam pokazati taj trik. Naravno trik. Sada vam pokažem objašnjenje. Sve što vam je potrebno jeste 2 kovanice i magnet. I sad magnet prvo uzmemo kovanicu i ubacimo unutra i magnet stavimo da ufati naravno. I spustimo dole da se ne vidi. Onda znači vidite tu magnet, a unutra je kovanca. Zatvorimo i znači kad udarimo dole ona se dole. Znači kad lupimo ona će svako spasti, mi ćemo ovo skloniti. Sad vidite to.